Dobar dan, deco. Danas ćemo razrešiti neke nedoumice sa kojima se srećete u zadacima. Evo prvog zadatka. Odredi 1/4 i 3/5 broja 2000. U ovom zadatku broj 2000 predstavlja jedno celo. Da bismo odredili 1/4 tog celog, potrebno je da ga podelimo na 4 jednaka dela. I to zapisujemo 2000 podeljeno sa 4 jednako je 500. Dobijamo da je broj 500 1/4 broja 2000. Kako ćemo da odredimo 3/5 broja 2000? Prvo što je potrebno da uradimo jeste da broj 2000 podelimo sa 5 kako bismo dobili koliki je jedan deo. Pošto su nama potrebna 3 dela, pomnožit ćemo taj jedan deo sa 3 i dobit ćemo da 3/5 broja 2000 iznose 1200. Evo drugog zadatka. U bioskopu je bilo 420 gledalaca. Žene čine 3/7, a muškarci 2/5 gledalaca. Koliko ima dece u bioskopu? U ovom zadatku je prvo potrebno da izračunamo koliko ima žena u bioskopu. Broj žena ćemo dobiti tako što ćemo naše celo, a to je broj 420, prvo da podelimo sa 7, da bismo dobili koliki je jedan od 7 delova našeg celog. Pošto žene čine 3 takva dela, pomnožit ćemo taj jedan deo sa 3 i dobit ćemo da žena ima 180. Zatim računamo koliko ima muškaraca. U zadatku se kaže da muškarci čine 2/5 gledalaca. To znači da oni čine 2/5 od ukupnog broja gledalaca u bioskopu. I to ćemo izračunati tako što ćemo ukupan broj gledalaca prvo podeliti sa 5, da vidimo koliki je jedan deo, a zatim taj deo pomnožiti sa 2, zato što muškarci čine 2 takva dela gledalaca. I dobijamo da muškaraca ima 168. Broj dece dobijamo kada od ukupnog broja gledalaca oduzmemo broj žena i muškaraca. U našem slučaju u bioskopu ima 72 dece. Evo trećeg zadatka. Ognjen je za 3 dana pročitao knjigu od 450 strana. Prvog dana je pročitao 2/9, a drugog 3/5 preostalog dela knjige. Koliko je strana knjige pročitao trećeg dana? U ovom zadatku je potrebno da prvo izračunamo koliko je strana knjige pročitao prvog dana. Ukupan broj strana u knjizi, a to je broj 450, čini jedno celo. Prvog dana je pročitao 450 podeljeno sa 9 puta 2. Zašto? Zato što je pročitao 2/9 knjige, pa je potrebno da prvo izračunamo kolika je 1/9, a to dobijamo kada 450 podelimo sa 9. Pošto je pročitao 2 takva dela, množimo sa 2 i dobijamo da je Ognjen prvog dana pročitao 100 strana knjige. U zadatku se dalje kaže da je drugog dana pročitao 3/5 preostalog dela knjige. Ovaj deo zadatka preostalog dela knjige nam kaže da je prvo potrebno da izračunamo koliki je taj preostali deo knjige. A to ćemo dobiti kada od ukupnog broja strana oduzmemo ono što je pročitao prvog dana. Tako u našem primeru dobijamo da je preostali deo 350 strana.
Drugog dana je Ognjen pročitao 3/5 od tog preostalog dela, a u našem slučaju je to broj 350. Kako ćemo izračunati koliko je strana pročitao drugog dana? Tako što ćemo broj 350, dakle preostale strane, prvo podeliti sa 5 da bismo dobili koliki je jedan deo. Pošto je Ognjen pročitao 3 takva dela, pomnožit ćemo sa 3 i dobit ćemo da je Ognjen drugog dana pročitao 210 strana knjige. Trećeg dana je pročitao kada od ukupnog broja strana oduzmemo ono što je pročitao prvog i drugog dana i u našem slučaju dobijamo da je trećeg dana pročitao 140 strana knjige. Evo i četvrtog zadatka. Odredi broj čija je 1/8 broj 63. Dakle, mi imamo neko celo koje je podeljeno na 8 jednakih delova i u zadatku nam se kaže da jedan takav deo je broj 63. Ako je jedan deo 63, 8 takvih delova ćemo dobiti kada 63 pomnožimo sa 8, a to je 504. Dakle, celo je 504 ukoliko je 1/8 broj 63. Kako ćemo odrediti broj čije su 4/9 400? Imamo celo za koje ne znamo koliko je, ali znamo da 4 dela tog celog iznose 400. U ovom slučaju prvo je potrebno da izračunamo kolika je vrednost jednog tog dela. To ćemo dobiti tako što ćemo 400 da podelimo sa 4, a zatim, pošto znamo da celo ima 9/9, taj jedan deo ćemo pomnožiti sa 9 i dobit ćemo da je naše celo broj 900. Evo, nadam se da smo u ovom videu uspjeli da razrešimo neke vaše dileme i nedoumice. Do sledećeg viđenja, doviđenja.